Na veliki petak se farbaju jaja za nedelju, revnosni dovršavaju uskršnji post, a pokušavaju da poste reda radi i oni koji to inače ne rade. Neko sve radi tradicionalno, neko se okrenuo novotarijama, nekima ništa od navedenog nije blisko, ali jednostavno uživaju u neradnom danu. Uskršnji praznici su svima po volji. Kako u svakodnevici izgleda po svojoj tradiciji najžalosniji dan kao uvod u obeležavanje najznačajnijeg događaja u hrišćanstvu, Hristovog vaskrsenja, razgledala je Ana Zubohari. Uprkos jučerašnjim kolonama na izlazu iz glavnog grada i graničnim prelazima, na Veliki petak ulice bez gužvi. Zato pijace širom Srbije vrve. Poranili su jutros oni koji već nisu pripremili sve što je potrebno da se obeleži najvažniji hrišćanski praznik. Kupujem jaja da farbam. Kako farbate, na koji način? Pa, evo, baš sad gledam šta je najinteresantnije, pa eto, tako će da ih ofarbam. Danas će sestra farbati zato što tata i ja radimo. I onda to je prosto jednostavnije nam je. Kojom tehnikom? Pa kuvaju se. Prvo skuvamo jaja, pa ih onda u ove obične farbice. Kupujem farbu za jaja i jaja. Kako farbate, kojom tehnikom? To supruga farba, ne farbam. Ja ali sam gledao šerpa, voda, boja i kuvaja. Sada se farbaju kao što se radi na internet, neke kao eksperimentisanje, što lepše da bude, svaka godina da bude za sebe posebna, da budu još lepša nego što su bila kao nekad. Kupaca nikada više potvrđuju pijačni prodavci. Na penzije, plate, kakve su, prodaje ekstra. U odnosu na prošle godine? Bolje ova godina. I šta se najviše kupuje? Kupuje se sve. Jaje se kupuju kuvana, nekuvana, tako farbe se kupuju. Sve se isto kupuje, i sličice, i navuči jaje, i tečne farbe, i trava, i sve se kupuje. Kako kome treba, tako i traži. Kupujem. Uglavnom, ponuda dobra, potražnja još bolje. Hvala Bogu, ove godine je dobro. U pripremi, ko je sve učestvovao? Ja, mama i baba. Svi zajedno? Da. I kome ide prihod? Pa, podijelimo. Ako nema vremena, može da kupi već skuvana, obojena i ukrašena jaja. Kupuju se najviše šarena jaja, farbana i tako. Jel ljudi nemaju vremena da sami farbaju? Ne, neko ima, neko nema, ali mlađi većinom nemaju vremena. A žene šta kažu kada kupuju ova već ofarbana? Pa super, nema da se muče. Najveći redovi su ispred ribarnica, jer običaj nalaže da se Veliki petak obeleži u krugu porodice uz postan ručak. Obavezno svake godine. Ribu smo već jednu ispržili i sad nam nedostaje još. Evo ovdje, vidite što je spremno. Moderne domaćice. Pa... škarpinu i brancin. Jel vi spremate ili uzimate gotovo? Gotovo uzimam. Nalazim kozice, ove sveže, hoću da iznenadim. Kao, to nije uobičajeno za srpsku ono, tradicionalnu trpezu na Veliki petak, ali sam rešila da se oprobam u tome. A postim petak. Kao, voljela bih da je ceo post, cela nedelja, ali danas ćemo to raditi. Pa odlično ide, kao i svake godine na Veliki petak, uvek ima posla. Postali ljudi šta kupuju? Pa postaju. Uglavnom se kupuje jeftinija riba. Šaran, skuša, pastrnka, oslić. Gotova i radnik spremaju? Gotova, naravno. Dođu samo pokupe i to je tako. Ispred beogradskih restorana protežu se redovi za girice. Može da se kaže da malo ide sad bolje. Vratno nema više korone, nema više onih zabrana. Vratno malo se narod opustio. Lepo je vreme kao što vidite. Tako da ima, nešto se dešava. Gužve od ranog jutra? Od ranog jutra, od 8 sati. Za vernike smisao pravog posta je dokazivanje slobode čoveka u odnosu na ovozemaljski svet. Da nismo u potpunosti zadata bića i da možemo slobodnom voljom odustati od toga što jesu neke potrebe poput unosa hrane i pića ili mnogih drugih aktivnosti koje upražnjavamo na dnevnom nivou, i da se u određeno vreme možemo od njih suzdržati kako bismo na taj način zapravo demonstrirali svoju slobodu i proširili horizonte svoje slobode. A dalje u praznicima nalazimo mir i vreme da skrenemo misli sa svakodnevnih problema. Naravno, to ostavimo po strani. Sutra ćemo dostavimo za sutrašnje probleme. Danas trebamo da razmišljamo kako danas da provedemo najlepši ovaj dan i naravno Uskrs. Makar se provuče kroz glavu po nešto što je neprijatno, kao što je ovo što se završilo sa izborima.
U uskršnjoj poslanici, poglavar Srpske pravoslavne crkve, patrijarh Porfirije, moli se da se što pre i bezuslovno uspostavi mir u Ukrajini. Svaki rat, bilo gde i bilo kada, proizvodi samo gubitnike i poraz je ljudskog dostojanstva, poraz je i sramota svakog čoveka kao ikone Božije. U Čačku mališani iz vrtića Moje detinjstvo ove godine donosili su ukrašena jaja kako bi prikupili novac za porodicu Bajić. A ti si danas rešila da pomogneš. Zašto je važno da pomažemo drugima? Zato što smo dobri, zato što je važno. I zato što treba da pomognemo ljudima koji nemaju novca da stanuju i da imaju hranu. Da im onim ljudima što nemaju da kupe jaja i da ih naprave, onda smo mi došli da donesemo njima malo jaja da imaju oni da se krtaju isto. Dok je za najveći broj ljudi Veliki petak slobodan dan, neko mora i da radi, recimo dostavljači hrane ili novinari. Ana Zulbehari, Newsmax Adrija.